kapiten. Jesi zadovoljan danas, dobro, što? Pa, prvo poluvreme malo slabije nego očekivano. Protivnik je bio danas jak. Nismo mogli, mislim, mogli smo još bolje, ali fizički je snažniji. I dobro. Dali smo dva gola. Koliko vremena treniraš? Pa, 7 godina. Koliko? 7-8 godina. Bravo, bre, pa kad si počeo? 4 godine. Da. Šta voliš da igraš? Šta si... Šta igraš? Pa, sve. Sve? A ko je tvoj uzor? Pa. Šta bi voleo da igraš kao neko poznat? Napadač. A? Napadač ili stoper. Koji futbaler ti je onako, koga voliš? Pa, Messi, malo da se Messi. Ramos.